Pozdrav youtuberi, danas igramo loptice koje jedu druge loptice. Kao što smo dobili rozu boju, brate, koje je to sranje. To je muževno. Mnogo muževno, brate, ili pomalo gej. Nije. Koja na pesmica? Ja sam pomalo gej, ali volim curice. Znaš šta je jedini problem? Dođi, roze. Dođi, maco. Dođi na Bobana. Dođi na Bobišku. Bili Slušaj, roze. znaš čemu je problem, brate? Zato što nema muzike u ovoj igri. Brate, nema veze, pustiš kod ljudi kao ja. I sada, to bi mogu. Dođi, opa, evo ga Obama, vidi kakvu glavu ima. Ja, ženje, brate. Ne! Dođi, čiki. Dođi, sad ću pojede ujebem ti. Tamo Kružića mi. Znaš šta, mnogo smo dobri u ovoj igrici, najbolje smo, sigurno. Smo prvi gore. Prvi smo, Više brate. Andres pa mi. Jedno, brate. Evo vidiš. Da, redko ko je manji od nas. Znaš šta me... Da, evo ga, mali, brate. Čekaj, ako se rastavim sad bi ga... Dođi. Poješ... Jebote, vidi ovo. Igraju čak i bilijar ovdje, brate. Sebe? Znaš što podsjeća, znaš, na loptici. Da, bre, to je 100%. Kako mi da stavimo brkove? Sr. Bili bi, kako? Ne, ovo je Stalin. Zbog toga. Pojeli smo, evo, prvi put. Prvi put, za sve postoji prvi put, ali tako? Tako je, brate. Tako i u ovome, brate. Viš kako znaš, brate, kako se zove. Evo, čekaj, da pojavim. Ajde, trolujemo malo. Kako to? Da ti pokažem. Odeš, brate, nađeš neke velike baš do jaja. Dobro. I onda ih cimam, a? Slušaj. A šta ako se rastavi? Klikni W. Ne, a sad ako se... Klikni samo vidiš što se dešava. Evo, čekaj. W, klikni. Ko je ovo? A neki lik, Solana, ako znam. Ajde, klikni W. To je... Vidiš, to se izbacio iz sebe. I onda ih nalomiš tako dođu i onda ih pojedeš. Ali znaš šta je fora? Kad krkaš na ono zeleno kad krkaš, vidiš? Vidim. To, brate, ako se pomera i pukneš neku veliku i on se raste ko pička. Da. Sad ćemo pojedemo u son. Brate... Ili ću onda nazvu? Ne. Što? Nismo već. Ma nismo. Tu smo negdje. Brate, ja sam porastao dosta. Ovo prvi put, brate, vidiš što... Kad smo u osnovi bili, na primjer. Vidiš, baš si mali bio. Vidiš. A ne, ali teo sam ti kažem, brate, sad kad snimamo... Eto, to ti pričam, sad kad snimamo prvi put, sad kad snimam, brate, malo pre sam umro odmah, sad vidiš koji sam pro, brate. Što drugi put igram igricu i... Druga sreća. Evo, brate, sad smo već treći na mapi. Da. Cijeli. Vidi ovaj male. Malo smo bili drugi. Nema ime. Krajnje originalno. Krajnje... Jao, šta sad? Šta je ovo? Sad se desilo. Jo, sad trebalo da... Čekaj, polako da imam mnogo ovih loptica. Srpski baja će da pojede sve. Dođite, baji. Što je agresijalno uopšte. Baji. Space, brate, u njih. Pođeš u facu. Dođi, baji. Kako ću sad da si sad samo beži, zašto će ovaj da se ispada. Dođite, baji. Jebote. Ja kako sam shvatio, moraš, brate, da imaš jednu veću, jednu manju. Ode! Sad ćemo morati opet. Vojak, baja. Vojnjak. I Obama, brate, glavuđa. Velika. Ima Putin. Glavno. Gde je Putin sin? Sin Putin, brate. Jebi ga, sam beži. Vidi ovo. Evo ga Dogi. Dogi. Dogirma. Evo... Vojne bije... Nađi. Bežem. Majka, vidi kolika je, brate. Kako mi da se ofarbamo u srpski zastav? Zato što, znaš kakve pičke? Ima, brate, zajedno. Što si ušao u njega? Pa ne znam, ako nisi shvatio